Kako je slikovnica prva književna forma sa kojom se deca sreću, tako će najmlađi biti u prilici da se o našoj istoriji i istorijskim ličnostima poput Stefana Nemanje, Svetog Save, Kralja Milutina ili Cara Dušana Silnog informišu kroz formu koja je njima najbliža. Jedan kralj se sapleo, probao je da ustane, nije, toliko ga je bolelo da nije mogao ni da sedi, ni da leže, ni da hoda. Sio sam da su se, da je onaj dečak smirio onu plaću što su se potukla. Ima slika kraljeva i borbe i jednog onog Turijana. Možda nam pokažeš svoje crteže da nam kažeš šta je to? Ja mislim car Nemanjić. Jovana Reba je na ideju da delić srpske istorije predstavi u obliči za naše najmlađe došla tako što je sinu Bogdanu pokušala da objasni zbog čega su Nemanjići važni za Srbe. Od malih nogu deca se uče ko su bili njihovi vladari, zbog čega su oni bili važni i to je to. Prosto, nacionalni identitet se gradi na svetlim primerima, a kada deca malo porastu, onda treba da se suočavaju sa mračnim delovima prošlosti svoga naroda i da to shvati kao lekcije koje se više neće ponoviti. Jedino na taj način mi možemo kao nacija, kao zemlja ići napred. Ja zaista ne verujem da neko ko ne voli sebe može da planira neku lepšu budućnost. Činjenica je da su deca od malena naviknuta na interaktivne i vizualno upečatljive sadržaje kakve im nude savremeni crtači. Tako je nametnuta obaveza da ilustracije budu prilagođene njihovom uzrastu i interesovanjima. Mogu reći, bilo je jako teško, zbog toga što je cela naša istorija urađena nekako kroz ikone i sad ikone ne može nekako deci koje su imaju 2 do 5 godina prilagoditi baš da bude onako kako sad to sve da se uklopi, onda je malo teško bilo da se sve to složi u jednu pravu slikovnicu za decu. Kako je Jovana Reba serijalom Slikovnica o dinastiji Nemanjića odškrinula vrata srpske istorije, tako je nastavila vredno da radi na novim pričama za decu sa istorijskom pozadinom. Do kraja godine možemo očekivati i novi serijal.